Dobar dan i dobrodošli na kanal AgroSrce. Ja se zovem Aleksandar i danas ću vam pokazati na koji način sam skinuo staru dasku za WC šolju i postavio novu dasku za WC šolju. Pokazat ću vam ceo postupak u videu koji sledi. Vidimo zbog čega menjamo ovu staru dasku za WC šolju, pukla je šarka i zbog toga smo odlučili da promenimo dasku za WC šolju. Da bismo skinuli staru dasku za WC šolju, moramo je prvo osloboditi, znači odviti šrafove koji stežu WC dasku sa donje strane. Ja za početak odvijanja koristim ova klešta, a kasnije rukom odvrćem šrafove. Vidimo kako to izgleda sa donje strane. Evo vidimo da skidam sve. S donje strane smo imali dve vrste matica i jedan šraf koji je zatezao plastični i vidimo sad smo oslobodili naš navoj. Pošto smo oslobodili navoj sa obe strane, sada praktično možemo ovaj sedalni deo i poklopac daske da skinemo i da vidimo kako to izgleda iznutra. Evo ovaj stari naš komplet, vidimo da je bio pričvršćen pomoću ovih navoja koji su prolazili kroz rupe na WC šolji i bili zategnuti s donje strane šrafove. Ono što možemo još vidjeti kod ovog modela je da ovi navojne šipke su mogle i da se šteluju, znači mogli smo dasku da pomeramo napred-nazad jer smo imali dve rupe, jedna je bila bliže, jedna dalje ivici, tako da smo mogli našu dasku da pomeramo. Kad smo skinuli staru dasku, lepo obrišnu i pripremimo za ugradnju nove WC daske. Evo je sada kutija sa, vidimo ovdje dimenzije koje su nam poslužile da kupimo WC dasku koja će što približnije pokriti našu WC šolju. Sada ćemo da vidimo šta se sve nalazi u ovoj kutiji koju smo dobili kada smo kupili našu dasku za WC šolju. Vidimo u kutiji da je sama daska za WC šolju umotana je u foliju da se ne bi oštetila i vidimo s unutrašnje strane ima uputstvo za montažu koja je unutra i pored toga još postoji ova jedna vrećica sa šrafovima za montažu i ostalim stvarima koje služe da bi se moglo montirati naša daska na WC šolju. Evo vidimo šta imamo. Imamo plastične platne koje su veće, koje idu ispod ovih velikih metalnih delova na šrafu i vidimo dosta toga da je već spojeno na šraf. Sad ćemo skinuti da bismo vidjeli koji sve delovi postoje i koji služe za zatezanje. Znači imamo i gornju platnu, ubacujemo platnu široku gore s gornje strane. Sad imamo ovaj deo koji nije bio u prethodnom kompletu. Taj deo je u stvari adapter koji prilagođava ovaj naš navoj rupama u WC šolji koje su veće i da navoj ne bi se drmao levo desno, ima ovaj uložak. Posle toga ide naravno platna plastična, platna metalna i matica metalna i zateže se uz pomoć ovog plastičnog ključa koje smo također dobili u kompletu. Sada ćemo skinuti foliju sa ove naše daske i pogledati samu dasku kako izgleda. Ono što možemo da vidimo je da daska ovdje ima ove rupe, a u te rupe se ubacuju ovi naši šrafovi. Znači oni su krivi, vidimo i taj krivi deo ulazi u rupe od WC šolje. Sada vidimo da smo ovdje ubacili adaptere, evo ih ovdje. Oni su vrlo praktični jer sprečavaju da se daska pomera levo-desno usled toga što je velika razlika između rupe i ovih tankih navoja. Sada ćemo pogledati kako to izgleda s donje strane. Evo, tu ide ova široka plastika ispod. A isto tako vidimo i da može da se štima levo-desno i napred-nazad, da je takav patent.
te ćemo zatim namestiti na poziciju, ubaciti u rupe i sada preokrenuti dasku i praktično ove navoje provući kroz adaptere koje smo već postavili u rupama na WC šolje. Dasku postavimo na mesto, tada je pozicioniramo u položaju levo-desno kako bi što bolje pokrili našu WC šolju. Centriramo i kada smo to uradili, onda nam preostaje da zategnemo šrafove tako da se više daska za WC šolju ne pomera. Sada opet idemo sa donje strane, vidimo šta nam je ostalo. Ostalo nam je plastična, metalna platna i matica i to ćemo sada da sa ove donje strane stavimo sve i kada ubacimo sve te stvari, platne i maticu, onda ćemo zategnuti uz pomoć ovog našeg ključa. Samim tim smo praktično, kad zategnemo s obe strane, završili ovaj posao i naša WC daska je sada spremna za upotrebu. Toliko od nas za danas. Doviđenja do nekog novog videa.